još uvijek. A Marina kao baka, rekao si, jel? Da, da, kao baka. A Marina kao baka još čekam da vidim, to je nekako još sve rano. Imaš unuku i unuka, je li tako? I sad je na putu još jedna? I sad je na putu, kažu, još jedna devojčica. Ja se sećam divnih reči Duška Radovića, pesnika mog velikog prijatelja, koji je rekao nešto što možeš i ti iskoristiti u neko dogledno vreme. Kaže, bolje i lepše je biti nečija baba nego samo baba. Pa, gde ćete lepše? Mislim, to je prava istina. Naravno, ukoliko niste Isidora Sekulić ili, ne znam, Nadežda Petrović i tome slično, pa dovoljno je da ste to što jeste, da imate to ime i ne morate da imate potomke, imate delo. A voljela bi da otkriješ i gledalcima, kada se ti se rađao, u stvari unuk. Karakter, vrlo zanimljiv, neobičan. I ona je napravila vrt, ali vrt u Beogradu, tamo gde sada živi, iza Lipovačke šume, u Velikoj Moštanici. To je prava snaha Živka Rajevića. Da su se udružili, da su mogli, da su živali u isto vreme, ko zna kakve bi oni...